Srpska pravoslavna crkva 27. januara slavi dan Svetog Save kojim se obeležava uspomena na Svetog Savu, srpskog prosvetitelja i prvog srpskog arhijepiskopa iz 13. veka. Praznik Svetog Save jedan je od najvećih hramovnih i porodičnih praznika, svetkuju ga mnoge zanatlije, a proglašen je i za školsku slavu. Savindan se u školama obeležava radno, ali bez nastave, uz akademije i svečane priredbe. U osnovnoj školi Bratstvo u Aracu tradicionalno je obeležena školska slava Sveti Sava. Obeležavanju ovog važnog školskog datuma prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave kao i roditelji i prijatelji škole. Zamenik gradonačelnika Saša Santovac zahvalio se svim prosvetnim radnicima i učenicima koji neguju sećanje na prvog srpskog prosvetitelja. Evo je još jedna lepa sala koju je grad Zrenjanin finansirao, koja osim za sportska dešavanja vezana samo u školu, koristi se i za kulturno dešavanje i za priredbe, znači obeležavanje Svetog Save. Želim prvenstveno da se zahvalim svim direktorima, zaposlenima u školama, kao i deci koje danas učestvuju u obeležavanju proslave Svetog Save. Ono što jeste jako lepo, što deca koje su stvorili najbolje uspehe u proteklom vremenskom periodu na tim manifestacijama dobijaju pohvalnice, zahvalnice, dobijaju knjige, i to im je još jedna satisfakcija za dalji nastavak učenja i rada, ili ono što uvek kažemo, ono što ste u školi nauči, to niko ne može više da vam ospori ili ukrade, to je nešto što vam je veoma značajno za ceo život. I još jednom želim se zahvalim svim onima koji učestvuju u obeležavanju Svetog Save. Direktor osnovne škole Bratstvo Valeri Dragan istakao je da se u ovoj školi već tradicionalno proslavlja Savindan. Već godinama kod nas je postala tradicija, možda i dve decenije, kad smo se povratili obeležavanje Savindana, da se organizuje na priredba koje nam deca naša organizuju, da se dobri učenici koji su postigli uspehe na takmičenjima prošle godine nagrade sa prvom knjigom, posle toga zavisi od mogućnosti, jedna koktel partija, jedna kafa i tako to. Svečarska atmosfera je bila upotpunjena i kratkom priredbom koju su priredili učenici ove škole i na taj način uz himnu i recitacije još više doprineli svečanosti ovog događaja.